sam Irena, učenica sam 3. razreda matematičke gimnazije i članica sam Makerspace-a. Ja sam inače volonter u Centru za promociju nauke, tako da sam obaveštena o svemu što se ovdje dešava i oduševila me ideja da se otvorilo nešto gdje mogu da ostvarim svoju ideju i da napravim svoj projekat koji sam zamislila, ali nisam mislila da ću moći da realizujem. Što se tiče mojeg projekta, sve je počelo kao ideja i ta ideja u stvari bila posljedica želje da napravim svoj originalni Arduino projekat. I da odem sa školskom sekcijom na sajam nauke u Beču. I zahvaljujući Makerspace-u uspjela sam da ostvarim tu ideju. Ideja mi je bila da napravim nešto što će da bude zanimljivo, što nije već viđeno i što mogu da napravim od tehnologije koja već postoji za Arduino projekte, samo da iskombinujem nekako. I uz pomoć 3D štampača napravim nešto novo. Nazvala sam ga Friendship Bracelet Maker ili ti robot koji plete narukvice prijateljstva. I prva ideja za neku njegovu budućnost je da bude izložen u izlogu Centra za promociju nauke kao projekat koji će da reklamira Makers na neki način i da pokaže ljudima što je to sve što mogu da naprave u Makersu i da stvarno mogu da ostvare neku svoju ideju. Ovdje sam srela jako puno ljudi, i demonstratora i drugih članova Makersa koji su došli da naprave svoje projekte i ostvare svoje ideje. I u razgovoru sa njima sam mnogo toga saznala o njihovim projektima i to je bilo jako zanimljivo iskustvo. A također su mi svi ovdje ljudi koji rade i koji dolaze su jako dobronamerni i onda svi žele da pomognu jedni drugima i da saznaju što više i o tvom projektu i onome na čemu radiš i da ti pomognu da to ostvariš, da ti skrenu pažnju na možda neke detalje ili neke potencijalne probleme na koje može da se naiđe. Iako sam došla sa idejom da koristim 3D štampače i mislila sam da će se zadržati na korištenju 3D štampača u Makersu, s obzirom to da je jako lepo opremljen sa raznim alatima, imala sam priliku da koristim i njih. Koristila sam razne brusilice, prvi put sam čula zimbus ključ i neke takve stvari. Tako da je, i što se toga tiče, jako jedno lepo iskustvo. I svi materijali su svima dostupni, što je baš super. Sam predstavljala svoj projekat na sajmu robotike u školi koji je bio kao neka vrsta završne svečanosti naše sekcije iz robotike. I stvarno je naišao na oduševljenje kod svih posetilaca i mnogo mi je ljudi prilazilo i svima sam im pravila narukvice, to jest moj projekat roboti mi pravi narukvice. I stvarno pre tog sajma bih rekla da moj robot služi da plete drugim ljudima narukvicu, ali sada na osnovu osmeha koji je izmamio, stvarno mislim da mogu da kažem da čini ljude srećnije. Ta realizacija ovog mog projekta mi je najviše značila u tom smislu da sam uspjela nešto stvarno što sam zamislila i što mi je izgledalo jako teško, ostvarivo, uspem da napravim. Nisam imala neku ideju za serijsku proizvodnju, ali možda bih mogla da napravim detaljno uputstvo kako mogu da naprave drugi ljudi ovaj isti moj projekat, pa da postane deo Arduino projekata koji se prave širom sveta. Želela bih da se zahvalim Makers teamu na tome što su mi pružili podršku i što su prepoznali moj trud i entuzijazam. I što su stvarno bili uz mene od početka do kraja realizacije mog projekta.